Ljudi često umeju da se foliraju, da su zainteresovani, ne bili dobili brzinski seks, ne bili dobili možda samo vašu pažnju, potvrdu da se nekome dopadaju, nahranili svoj ego i tako dalje, a da suštinski iza toga ne stoji realno sviđanje, niti neka ozbiljnija namera. Kada je reč o tim muško-ženskim odnosima, nekako svi mi moramo da shvatimo u jednom trenutku da svako od nas u određenu komunikaciju ulazi sa određenim namerama i da je tu jako bitno ne polaziti uvek od sebe. Recimo, ukoliko ste vi osoba koja u svaku priču, u svaki kontakt s nekim ulazi u želji, recimo, da ostvari vezu, da je veoma pogrešno i na kraju krajeva pogubno verovati da i drugi razmišljaju tako. Mislim da je ovo jedan od većih problema u smislu da ljudi neke stvari podrazumevaju i da kada krenu neku priču, muvanje i tako dalje, svako misli da to što on želi da se to podrazumeva i da ne mora neke stvari da naglašava. I onda tu dolazi do različitih nesporazuma, nesuglasica, na kraju krajeva i razočarenja.